gotovo mesec i po dana kolege iz Zabavne redakcije sa gledocima dele jedan dobar dan. Od ponedeljka 3. jula u istom terminu od 13 do 15 emisija će se emitovati sa Ade Ciganlije. Naša gošća je Oliver Kovačević, glavna i odgovorna urednica Zabavnog programa. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Prvo mene je pozvala Vesna Kuzmanović. Dobro. Ona je jedna da se obučem u crveno. Stvarno? Stvarno. To je ona smislila, to je njen kreativni doprinos, da si ti Olivera i da sam ja Olivera i da smo obe crveno. To je taj njen, pa to je taj njen iskorak u Zabavnom programu, jer od ovih gradskih crveno. To je taj njen, pa to je taj njen iskorak u Zabavnom programu, jer od ovih gradskih vesti, od ovih servisnih informacija, jeli, našla je se oduška. Onda ćemo mi sada da zauzmemo stav, jer će na ovo da se obrati pažnja, kad ste vi to tako rekli. Prvo, i bila je zaista zanimljiva. Da li ste se zbog toga odlučili da opet izađete na Adu? Naravno, predsednik upravnog odbora ne zna šta je plan emitovanja, a šta su pripreme za neku emisiju, ali dobro, to je naš usud. Emisija preko leta u letnjoj programskoj šemi ide sa Ade Ciganlije. Smo mi nju radili prošle godine sa Ade Ciganlije, zato što, evo, i ti i ja, kada smo na 37 stepeni zatvoreni u kući pod klimom, šta želimo da gledamo? Prošle jeste godine, i ta slika, da vidite ljude koji su pored vode, je u stvari nešto što je potrebno u tim gostima. Mislim, oni festivali. Svi su na festivalima, na koncertima i ove godine. Oni su vrlo predusretljivo izašli nam u susret. Jer to je najlepša lokacija, da kažem, nego prethodna dva. Dobro, što se tiče leta i programa RTS-a i konkretno zabavno-sportske redakcije. Evo. Tako da radimo, iako su godišnji odmori u tome. Ali dobro, prava sitnica, možemo mi to. Olivera, šta je sa pripremama za narednu sezonu? To uveliko trajista lepe stvari. Jedan dobar dan se od ponedeljka emituje sa Ade Ciganlije i gledalci vole kada emisija izađe napolje. Evo, Šarenica je primer godinama i prošle godine emisija išla sa Ade, imala je lepu gledanost. No, emisija Jedan dobar dan se mesec i nešto emituje. To je dnevna emisija Zabavnog programa. To je ona čuvena emisija o kojoj je toliko pričao predsednik upravnog odbora RTS-a, zašto ne kreće, pa je onda navodio kako stoji u planu emitovanja, a nje nema. Želimo da vidimo more, želimo da vidimo palme, kako neki ljudi srećni plivaju, a mi nismo u toj prilici ili ćemo biti. I ne razmišljamo kako ljudima koji to rade, ali dobro su oni plivali u tom letnjim danima. Da li sadržaj ostaje isti? Pa, sadržaj je ono zabavnije. Razgovaramo o pitanju muzički gosti leto naravno. Muzički. Pa to, ne samo to, nego to je kvalitet više, tu je ski staza, ski za skijanje na vodi i to je vrlo atraktivno. To je i nama koji se ne usuđujemo da skijamo, zanimljivo da pratimo i da gledamo. Tako da mislim da će i ove godine, pogotovo kada bude vrelo leto, a avgust će sigurno biti, jul sam čula u Beogradskoj hronici da će biti promenljiv. Biće nešto prihvatljivije leto, ako mogu tako reći. Wimbledon od 3. do 16. Šta ćemo gledati? Zabavni program, sportska redakcija, krećemo sa Wimbledonom i ostali sadržaj sportski u toku godine. Muzička redakcija, festivali koji se nižu, krećemo sa Exitom, već od ponedeljka i Wimbledon, Exit, pa Guča, pa Prva harmonika, Soko Banje. Znači, sve važne i značajne manifestacije podržava RTS. Pratimo, prenosimo nešto uživo, nešto odloženo, nešto na prvom, nešto na drugom programu. I tako će biti i ovo leto. Šarenica je na svom karavanu. Oni su u Vrdniku sada za ovaj vikend. Ne samo to, nego mi smo, kao i svake godine, to se planira budžetine sopstvene koje ima Radio Televizija Srbije. Nemojte zaboraviti da mi godišnje svi imamo preko 100 putovanja. To je veliki broj kilometara koji vi preizacija i za produkciju i za program. I za izviđenje. Pomenem zbog jednog drugog. Da tako kažem, i zvanično saopštenje RTS. Krivičnu prijavu. Kažem, gora kuku zbog toga, jer ipak je Aneta Ivanović godinama bila. Razne afere, isfabrikovane afere,
ovo će se dokazati šta je na sudu, ali jako je lako. To se pojavilo u novinama i sad nije nam svojstveno da zaista komentarišemo nešto što smatramo da nekad... Koja je sa nama radila nekoliko projekata, nekunski kostimograf, i ona je sa nama radila novogodišnji program, ako se sećaš, Eurovizije, kada je Konstrakta bila u timu, oblačila je našu delegaciju i Konstraktu i koje radimo sa izvršnim produkcijama i pripreme za ono što radimo u samostalnoj proizvodnji. RTS je jedan od javnih servisa koji ima najviše sobstvene proizvodnje i čak kada na tim radnim grupama IBU-a naši predstavnici razgovaraju, oni su svi iznenađeni stepenom proizvodnje 50 koncerata. Što znači svaki drugi dan reportažna kola RTS-a su negde u pogonu. Nisu parkirani u garaži. Nisu u garaži, imamo tri automobila i svi su na terenu i kada uz reportažna kola krenu, onda tu krene armija ljudi od 70 do 90 ljudi. Znate, a sve to tako izgleda jednostavno. Ogroman posao i ozbiljna organizacija. Tako je, velika organizacija. Tereni, to se odnosi zaista i na Šarenicu. Hoću da je konteksta, pojavilo se to sada u novinama, evo, jedan, možemo da kažemo, neko to naziva skandal. Ali šta se konkretno dogodilo vezano za slučaj Šarenice? U uredniku Šarenici i niko to nije očekivao od nje, tako da smo, blago je reći, razočarani. Dobro. Ne želimo da nikakve afere postoje. RTS-u prišivati razne afere, razni portali, koliko košta koja emisija. Te emisije koje po Srbiji, kada smo išli pod nebom Srbije, trebalo je 20 orkestara na minusu, obući, voditelje i tako dalje. Ona je radila taj novogodišnji program i radila je našu pesmu Tri kostimografa, a nekako tvrde 50. Imamo tri zaposlenog, od kojih je jedan bio na bolovanju, a druga na godišnjem odmoru. I onda su angažovali nekoga koji je tada mogao da pripremi fundus za orkestar, za voditelj i tako dalje. I dva meseca je ona angažovana. Tamo su pisali kako ona radi zato što je moja prijateljica. Ona nije moja prijateljica, ali meni bi bilo drago da se sa njom družim, zato što ona vrhunski stručnjak i jedna divna žena. I dobro, ona nije nas obukla, ali ne izgledamo loše danas. Završimo ovu priču. Najsmešnije je kada se postavlja moralno pitanje, kako kaže ovaj gospodin što ga citiram, kao nije moralno ako vaš muž je na protestima. Pa vidite, pa jedan dobar dan ide sa... I odmah posle igra Đoković. Eto, na protestima ima i ljudi iz RTS-a. Na protestima može da protestuje ko hoće. To ne znači da on nije stručnjak i da ne treba da radi na javnom servisu. A mi naše gledalce pozivamo da budu uz program RTS-a i između 13 i 15 sati od ponedeljka. Jeste, zbog toga Exit Guča i sve što je aktualno. Hvala što ste nam rasvetlili neke teme o kojima se govorilo ovih dana. Nadam se da će biti manje sličnih. Olivera Kovačević je bila naša gošća. A naša dežurna ekipa je i dalje na beogradskim ulicama. Milica Pantić. Milice, gde su trenutno najveće gužve? Kuda može da se prođe s obzirom na blokadu ulica? Olja, prema poslednjim informacijama. Hvala veliko, Milice, na svim ovim informacijama. A koji je slikar bio najveći bohem? Koga ste mogli da sretnete u Skadarli, a nakon predstave da se njim popijete i piće? Sve ovo i još ponešto zanimalo je Predraga Dragošana, koji je odlučio da spoji ljubav prema umetnosti i putovanjima i turistima Beograd predstavi na sasvim drugačiji način. U kafani se... Da li ste ikada pitali ortopeda kakvu bi obuću trebalo da nosite? Možda se važan odgovor krije u našoj narednoj priči. Poštovani gledalci, hvala vam što ste i danas bili uz Beogradsku hroniku. Želim vam prijetan ostatak dana i doviđenja.